Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu pokazujem vam recept za jedan od najbržih starinskih kolača, jedan od mojih omiljenih. Potrebno je 6 jaja celih, dodati 100 g šećera i 1 vanilin šećer. Šećera možete dodati i više i po receptu i treba više, ali mislim da je po mom ukusu ovo sasvim dosta. Brašno 50 g i 40 g kakao praha, sve to dodajte u smesu, pa uzmite ovako i dobro sa mutilicom izmutite i dodajte pola kesice praška za pecivo, to je negde oko 7-8 g. Sve zajedno dobro izmešajte. Smesa bi trebala ovako da bude pa otprilike malo ređa, ja ću vam sada pokazati. Ovaj kolač se peče na nešto malo nižoj temperaturi kako bi ostao sočan i mekan. Ovdje sam pripremila tepsiju dimenzije 40 x 25 cm, ali možete slobodno i 20 x 30 ako volite malo deblju koru. Pobrašnite, malo prvo namažite margarinom pa pobrašnite, a zatim izlijte smesu i pecite u vrelni zagrejanoj na 170 stepeni. Dok se kora peče, spremamo fil za koji nam je potrebno 100 ml mleka, 150 g šećera i 120 g margarina ili putera. To sada uzmite i zajedno otopite, neka bude temperatura nešto iznad srednje, ne mnogo jaka. Vrlo brzo će se šećer otopiti i kada blago počne da vri, dodajte unutra 160 g mlevenih oraha. Naravno da možete dodati i bademe, lešnike po vašem ukusu. Smanjite temperaturu i mešajte da se smese zajedno sjedini, a zatim sačekajte da se fil prohladi. Kora se peče otprilike nekih 25 do 30 minuta, zavisi od redne. Vi svakako pratite i treba da bude dosta sočna i mekana. Kada je fil blago prohlađen, premažite ga preko i za kraj možete posuti malo mlevenih oraha kao i rendane čokolade. Tako ide po receptu. Ovaj kolač možete seći na kocke ili štangle. Kažem da možete koristiti i tepsiju manje dimenzije pa da on bude malo deblji, ali po nekom originalnom receptu su ovo zapravo štangle i onda ide ovako veće tepsije. Nadam se da vam se recept dopao, izvinite na glasu, prehlađena sam. Hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.